Zaista je velika čast da u ime grada primim zahvalnicu od onih kojima naše društvo treba da bude zaista najzahvalnije. Eto, već 143 godine je kako gimnazije i grad Pirot zajedno žive svoje živote i svedoče o vremenima i ljudima koji prolaze, a eto, gimnazija ostaje i opstaje i čini ono što je zaista najvažnije za jednu zemlju, a to je obrazovanje mladih ljudi koji će kasnije voditi i ovaj grad, i ovu državu, i ovu školu. Svako od nas ko je išao u ovu školu i ko je radio, utkao je deo sebe u gimnaziju, u ove zidove, klupe, stolice, ili možda onaj neodoljivi park dole za koji sam siguran da svakog od nas veže bar jedna lepa uspomena, tako da se. Pre 144 godine naša država dobila je međunarodno priznanje i dobila je teritorije na kojima i dan danas živimo, a samo godinu ili godinu i po posle toga grad Pirot je dobio svoju gimnaziju i ta istorijska činjenica za mene ima određenu simboliku. Grad Pirot je u vremenima koji su iza nas i dan danas, a čini će to i u budućnosti, podržavao ovu školu i podržavat će je zajedno sa svojom državom i zato u ime grada Pirota, u svoje lično ime, uz loše prepričane reči jedne meni mnogo drage pesme, želim gimnaziji da mnoge generacije preko gimnazijskog bedema uz razne dekore za avanturu vire u daljine pune nade, a da se kasnije vrate s ovim gradu i da odostvare svoje snove. Hvala vam, koleginice i kolege.